Jelena. Znaš ti Jeleni koji su kao? Oh! Ega, travkjata, travkjata. Ajde, će bimo se. Ah.
Pa dupla bi onatr... Pa vati, bijem ga, bijem. Doći! Pa daj mi tukaj. Dobro. Sjem še za nas. Mi pišem. Ja ću. Zakupaj.
Gde je tamo? A vam koji će sam? Ajde. Jo! Visi mati. Ovo je to. Vidio su zbunjeni. Da, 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 da,
Ajde samo, vrati u skanu. Ja ću mi misli. Možete da pijem još. Koliko imamo? Vadi ovdje po vi. Sve ga se mi može raditi. Samo ruku. Ajde, koja? Vrati. Saša, Saša. Ma pogo, ve dobe. Ajde sad. Ajde, paralizo. Ovo. Bravo, Jordane. Thank you.
Panaga si tam. Se sem. Panaga si vidjeti. Udjava se ovo. Brate si ima. Da me trliba? Panaga si, do stvarno. Ma gdje da me vidiš? Zato je pičuka mali
Što ti imaju, kažeš ti ste sistem. Ovo smo isti, bate, od isti kada se ne pravi. Praži ti meriti kak koraci, ono uopšte nisu koraci to. Znaš koji ustupiš? Lopta ta padne pa kori. Ne, pa ti je ovo. Ovo je tempo koji želim.
не кажеш, па само дојди под кошац мене, јас ти частам. Четрика сега. Четрика сега. Got it.
je bilo tablu, be. Hajde, ajde, šut, šut, izbaci. Ovdje ću izbaci, ja moram. Ajde, izbaci, možda. Ništa. Par, ali izad. Neću u par. Boj to. Neka mi ti adres, mister, ali ja ću ne mogu da ne bi. Bravo, bravo. Pačelju, pak šutira, ripa ti na glavu. Dobar je zgodno 2 na 2, bolo zgodno. Pa da. Onako, baš mi dobar. Ajde, ga, meka se. Ajde, ben ti sranje, više. Ko ti zatvori? Otvori smo valjda. Samo leži. A ti možeš...
će da izleze. Nema. I sad zvarno mi ću ti kako. Jasno. Vrljađu ti ka. Kojeg? Mi će kako. Beleži imam pa. Ali si imao popravno. Pa. Trijer. Ja imam popravno. Zašto? Ti. Ja sam dobro. Dobro. Ама преузимај гледе. Дај го од нега бе, кво трајаш пред нега? Утре се! Ti što na kuću? Ja. Već je bio. Već je bio i bilo više.
Sad će mi da odim u dres na Bayern München i igram protiv vas. Ajde, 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 ajde,
Ostane, neću sam da. Nenju, ajde! Nenju! Ajde sad, čim vjeti ili nemate? Ajde, da li će mi molimo? Danjo! Dva, drase, da. Ja ću to padao gdje. Slavo ti! Brate, ne mogu. Ja mu mislim kako mi se...
Да, брат.
Daj. Ajde, Rus, ajde po neki jednosti. Oj, ide, bravo za Ali ću mogu.
Znači, nemaš osjećaj sve tvoje ruči nođe, man. Da ja popat. Reći bolu. Popat se, mate, i to je to. Dvoji ga! Ja, ja, ja. Okay.
Bogdan. Tu mamo, bude. Šta ti ne? O, nema, vati, vati, čisti. Bravo. A baš ko su maga? Ti rabu. Puno je. Bravo. A ne trči, čekaj, spadnu. Fala!
Dosta je patite.
6-4. Još. Još mi je jedan. Ne, lepi se mnogo, paziti. Ti, ti, ti. Ja mi. Ej! Ja, da vidi kam je. Ma ti me ti kaču. Ajde, da igram.
Dobro, mi negdje
Evo, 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 evo,
Thank you.
kačka. Hoće mene trenirati.
ja sam po malu dobro. Bude ima badatale, pa bate ulazi direktno. Ajde, pasti tamo! Ajde, ajde! O, Irva se! Kad mi boš, ajde!
Zajtraški ga! Nema foto! Ajde, nema veze. Pa, čim Rusa dao ima nešto nešto. Bez mene ništa ne dao. Počim ruka sam... Ne, ej. Ajde! Ja sam prije kuću. Ajde. Ajde, nije ti povedo. Staj ga skupi. Ajde, bre, ko te jedni? Ajde, bre, ko te jedni? Čekaj, stari je pak. Pari je mudo. Petri, da vam je, stani. Ja, ja, ja.
Ne, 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 ne
Tako je. Počite. Šut.